Pravo je zadovoljstvo zajedno sa našim prijateljima iz Tigra obeležiti jedan ovakav lep jubilej, pa im ujedno i čestitam godišnjicu. Ima puno lepih radova, prosto neočekivano u ovakvom izdanju, koji su verovatno zaslužili svi zajedno nagrade na ovom konkursu, tako da pretpostavljam da je bilo stvarno teško izabrati one baš najbolje. Čestitam dobitnicima nagrade, a ujedno želim još jednom da kažem da je tehnička škola uvek pouzdan i ozbiljan partner privrede, što naravno i u ovakvim trenucima pokazujemo.